Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u še moj novi video. Danas ćemo da radimo chest room. Ovo nisam snimao zato što sam zaboravio. Ovdje mi je runik. Ovdje ću napraviti chest room. Sad ću vam pokazati. Ovdje mi je dole, ovdje tu negde. Tu. Zato će mi trebati dosta drva. Da. I tako. Hajmo krenuti. To. Nacepat ću malo drva. Da bi imao. Eno su tamo drva, ali pun mi je inventory. Našao sam 16 diamonda. To je dobro, da bi. To je super. Hajmo to ostaviti u chest. Upa, ni ovdje nema mjesta. Gledajte što imam ovih. Sa ovim možda ću napraviti. Evo su drva. U stvari ne treba, što je fenomenalno. To je fenomenalno. Treba ti nam dosta često. Koliko možemo? 12. Ne. Nije dovoljno. Treba će mi još. I ovdje ću napraviti 2 česta. Ovdje ću ga staviti. Ovdje. Tako, tako. Baklje sam imao dosta. Počup. Ne. Evo kako je on. To je. Lapis lazu, to je dobro. Uglja imam 20. Dobro, ovo mi ne treba, ne treba, ne treba. Dijamanti mi pogotovo ne trebaju. Im sekiru, pikeks. Šta će mi merdevine, ja ne znam. Hajmo krenuti. Samo da napravimo čestove. Mogu 15 često. Treba će mi još često. Jel ne, ne znam. Hajmo krenuti. Ovdje ću da pišem runik ili često. Evo ga, to je to. Ovdje će nekto biti. Ovdje. Bam, bam, bam. Bam. Evo, samo sad krećemo da kopamo. Sreće što sam ponio baklje. Sreće moj. Malo ćemo duboko ići. Da bi to uradili. Ovako, prilike nekako. Pa da. Ovo je bolje zapravo. Da li je došto ovo? Pa ne znam. Možda je još 2 bloka. Da, samo još 2 bloka. Treba. Hop, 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 hop. I još jedan. To je to. Gle, bakar. Mislim ti ja bakar liče. Evo ga. Dosta. Ovdje ćemo stepenice, stepenice. Srušit ćemo ovo, ovo. Ovako da bi lepše izgledalo. Da bi moglo da se prolazi. Vidite kako je lepše ovako. Zar nije, ljudi? Jeste, evo gledajte. Kako je sad kupa to. To je to, evo. Ovdje će ići stepenice, stepenice. Da li smo mogli još jedan blok? Ne, sad ću ga samo produžiti. Ići će 5 blokova.
ovdje. Možda nećemo stignuti, ali nema veze. Evo ga i kol, da ovo još tri bloka, jedan, dva, dosta. Koliko ide? Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet. Dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, dobro. Uje mi se da smo dalje. Smo malo se dalje otišli. Ali nema veze. Zajebali smo cijelu stvar. Te je više u ovome kroj. Vola, sad bi trebao da bude kroj. Gledajte. Evo. Mislio sam na taj motek da nismo tačno. Koliko ovdje ima da se kopa, brate? Vidimo se kad ja pola iskopam ovoga. Evo ljudi, još malo nam ostalo. Pukao mi pikeks, ali napravio sam ga. Još malo nam ostalo. Vidimo se kad završim ovo. Evo ga ljudi, uradio sam, sad idem plafon, pošto ne mogu ovako hodati. Idemo i plafon uz pola sata, vidimo se. Evo ga ljudi, prvi sloj. Napokon sad idem. Sad ja mislim da ću u drugoj epizodi sve ovo da završim. Ovi drugi sloj, nakupit ću drva. Ovdje će ići čestovi kad idem u rudnik pa da ostavljam. Pod će ovako biti. Sad ću da napravim stepenice, ali nemam. Evo koliko imam ovih. Sad tim ću da uradim podir ovdje. Ali da ih pretvorim u ovo. Sad ćete da vidite u šta će ih pretvorim. Gledajte sad ovo. Pazite. Gledajte sad ovo. Ovako. I u ovo. Čekaj da ga nađem samo. U ovo, bate. Baš mi se sviđa. Nije loše, bate. Kako je dobro. Zato što imam puno tih. Da, ja mislim da mi je dosta. Tri steka. Ali to. Nakupit ću. Iscepat ću ovo drvo. Ovdje možda pravimo kućicu na drvetu, ali ne zna se. E, vidi band. Ovdje sam posjetio bambus. Bambus. Čekajte, sad ću dozimiti bambu. Ovo je brzo noć. Strašit će mi se ovaj brzi noć. Ovo mi je dobro, osim mom drugu noć. E, sad može se ovdje već prava peču. Dobro. Džej, džejs. Šta bambusa.
Bambus, daj mi bambus. To je to, hajde svi da igramo. Dosta sam uzela. To je to. O, šta bambusa sam posadio da bi pravio neko. Iznadnjenje, ali dobro. I to je to, ljudi. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav.